Oko ovog vikenda 1., 2. i 3. održavamo moto susret. Slavimo 5 godina čeptera, 5 godina postojanja moto kluba u Pirotu i 40 godina osnivanja Rolling Wheelsa u svetu. Na kratka istorija o Rolling Wheelsu. Moto klub je 1986. otvoren u Berlinu. Trenutno postoji u više evropskih država kao što su Nemačka, Norveška, Engleska, Italija, Srbija, Bugarska. To su te zemlje, tako, gde nas ima kao Rolling Wheels. Brojimo negde oko 1500 članova. Prava mala vojska, što bi rekli. E, dobro, se vežemo sada za događaj ovde kod nas u Pirotu. Skup bajkera nije neka novina. Ljudi rado očekuju kada se okupe bajkeri, pogotovo mladi ljudi. Ovoga puta ste umesto u parku na Kaleu, ovde ste na gradskom kupalištu. Tako. Kako je sve to osmišljeno? Po ovako, nažalost, morali smo da se pomerimo sa Kalea, zato što se Kale renovira. Sada, to nije nažalost, to je dobro za grad, a i ovde nama nije loše, bolje lokacije. Koga očekujete? Ko se dolazi? Pa ovako, očekujemo negde oko 70-ak ljudi iz ovih zemalja što sam malo pre nabrojio što se tiče Rolling Wheelsa. Očekujemo negde oko 200 Bugara, motoklub, konkretno Brothers from Hell, naš bratski motoklub. Očekujemo Makedonce dosta, Bosance dosta i normalno naše Srbe. Kako sam malo pre mogu da čujem, dolaze ljudi i avionom koji hoće se družiti sa vama na Sofijski aerodrom. Sleću, vi ih dočekujete, sve to organizovano. Tako, dolaze ljudi, njih nekih 50-ak avionom u 3-4 etape. Danas neki stižu sutra. Drugovi iz čeptera iz Sofije čekaju, tako da će ih dovesti negde u popodnevnim časovima. A Nišlije čekaju Nemce da ih dovedu ovde. Nišlije čekaju na Najsu grupu od, kažem, nekih 50-ak motora Nemaca, koji će motorima doći takođe nekad u večernjim časovima. E, dobro, kako je sada onda program osmišljen vaš za ova tri dana? Ovako, petak, što se tiče petka kreće. Koncerti generalno kreću negde oko 9 sati. Imamo 4 grupe na repertoaru. Imamo Fire on Band iz Babušnice. Zatim ide Madison Band, koji toplo preporučam Piroćancima da dođu da poslušaju. Zaječarci su u pitanju, jako kvalitetan band. Zatim kreće Vesko i Kuriri i zatvaraju Revolution Band iz Niša. Vesko i Kuriri su naš lokalni band, takođe jako dobar i svaka pohvala za njih. Ako ne bude vožnja, onda to ne bi bio pravi skup. Verovatno će biti. Tako, bit će sutra, defile je zakazan za 5 sati, gde će svi učesnici moto skupa krenuti jednu defilnu vožnju po ulicama grada. Evo, stižu nam drugari iz Bugarske, novi. Evo, samo da i kamerom to zabeležimo malo. Ako pristižu, bit će ovo lepa manifestacija. Kažem, opet ovo radimo, da ostavimo neku uspomenu u gradu. Da Piroćanci malo promene mišljenje o nama bajkerima. Mi smo pre svega porodični i socijalni ljudi, a kasnije bajkeri. E da, i upravo to da istaknemo. Nisu bajkeri oni koji motorima luduju, ako tako mogu da kažem, gde su previše zvučni svojim motorima. To je jedno zaista sjajno udruženje. Vi ste i jedna humanitarna organizacija. Apsolutno. Često učestvujete u dobrovoljnim akcijama davanja krvi, prikupljanja pomoći itd. Da, krv dajemo, gledamo da ispoštujemo situaciju makar dva put godišnje. Humanitarne akcije takođe organizujemo, pomognemo ljudima koji su ugroženi. Tako da to su nam neke od delatnosti, pored vožnje motora. I ono što je jako važno, širenje dobre volje i prijateljstvo među narodima. Apsolutno, to je pre svega na prvo mesto. Hvala lepo. Molim lepo.